Vučiću, ne odustajete od protesta. Danas ste ovde ispred Skupštine grada. Evo da čujem vaš komentar. Danas smo ovde i ne samo ovde. Danas smo svuda, i u Topom dolu, u Jelovici i u Kalni, na Jajskom mostu, sutra u Beogradu, širom Srbije, u Brusu, na Koponiku. Znači, ne odustajemo od zaštite srpskih neka. Da li biste prokomentarisali i najnovije vesti, izjavu ministra Trivana i donošenje odluke o tome da se sa teritorije grada Pirota izbrišu sve elektrane, što je juče odlučeno? A to smo... Kada je reč o regulacijnom planu, prostornom planu. To smo odavno čuli. Danas, osim toga, očekujem da će biti doneta odluka o budućem prostornom planu, gde će biti izbrisane. Međutim, danas je i neophodna odluka o trenutnom zaustavljanju svih aktivnosti na dosadašnjim lokacijama koje su dobile dozvolu ili su u postupku dobijenja dozvole.